Hej, danas smo u provodu, ovo je naš prvi Oh vlog. my god, da, vlogamo jer svi vlogaju, kužiš. I onda mi moramo malo vlogati, kužiš ne? I tako, kužiš, Božić je, svi su doma sa obiteljima, a mi očito nemamo obitelj, pa smo mi vani, jebote. Kovač ispred nas, full mu sličan. Luka? Kovač. Nije. Isti. Isti majke. Majke. Sam što ovaj nije bio u zatvoru. Možda je. I evo, znači tu sad se vozimo nogama, cipelcugom. Da, i sad ćemo preći ulicu. U Alcatraz idemo, nećemo, možemo, da, tu je gomela. Ili da se sad trpamo. Dođi tu je Alcatraz, šta pričaš? Nije, Alcatraz je tamo. Nemoj da okrećem kameru, pa nema veze, gle. Pa ne vremo i bit na snimci i hodat za život. I eto, to mi kaj da vam velim, sretan Božić. Puno para jer bez para ni za doktora, ni za curu za kavu otići. Ponekad ljudi stoje ovako nasred ceste pa onda se moraš pomaknuti ili jednostavno sići iz olopata, a to pokupi i onda te lijepo policija tu struže Skupi, se. Znači policija hitno svi te kupe. Ovaj te onda pokupi, policija te skupi i doma mi sekira u šupi. I onda nje skupi i zašuti mi. Možda samo ovako podamo i onda će biti bolje. Dik jebote. Kad kažem dik piše duk, ali izgleda kao dik jer ali kad kažem duk mislim na duck i zapravo mislim na duck. Ako je engleski onda je duck, ako nije onda ja ne znam šta je jebote. Samo ne znam šta je fast bistro, Da, ne znam, tu je Murija lagano. Op. Eto, pa ti šeći po Zagrebu ovako bezbrižno, kad oni tebe i opa u lisice. Šta ćeš? I ti uzmeš jednu lisicu s bjesnoćom i na njih. Opa. Pa da vidimo ko će na koga. Koja će Jel ovo naše? Jest, hvala. Ne, da vala, neka smo u toj ulici više. Sad ćemo mi u taj zatvor ući po luku, pa onda idemo se napit negdje. Hajde, živjeli. Hajde, bok.